jasnoće, meni se sve desilo, konfuzija, taj sve što mi se desilo, znam, zadnji mene, sve što se dešalo, ti si došla, meni se poremetilo. Nešto. Ne razumiješ. Počeo sam gledati, gdje si ti, šta radiš, ovo, ono. Ti se počela smijat, desilo se što se desilo. Ja sam isto došao. To je nekako mali jastuk, nikakav. Znaš što bi mi bio spas? Da ovdje mogu biti sam do kraja. Da nećeš neku treću. Ne, ne, da budem. Aha. Da budem sam. A kako ti sad možeš samo sad tako da razgovaraš? Ne mogu ja to izdržati, vidiš da ne mogu. Ali to bi meni jedino bio spas. Da mene žene tako. Gdje se ja tako labila, to meni nije jasno. Pa znači ti bi to mogu meni dobiti sutra? Ne bi mogu tebi uraditi, zato što... Tebi bi mogu uraditi samo ako ti budeš tako premeni. Ako ti budeš to radila. Ti si drugačija, zato ja s tobom mogu. Moram da skinem, ali mogu mi smetre, znaš? Skini. Ali to mora se iščupa. Zato ja s tobom mogu, ne razumiš? Samo ne da mi radiš haos, nego... Ja moram se bojat nekoga da ne radim loše stvari. To je jednostavno tako. I to je imala Dalila. Kod sebe. Bilo je sve dobro dok ona nije prva napravila grešku. Ona kad je napravila prvu grešku, gotovo. Ono, za Slavu. Svidjela ples, onaj. I šta je radila? Vala, neukusno da ja sad to pričam kao iz pršti ljubomora, sam ne znam nešta. Ne znaš to iskreno. Mislim, svesni si, ti svesni su svi. Ali, način, nije to do tebe. Ništa nisam vam. Ne, nije to do tebe. Nego, sam tim brak zarad nekog koga si se zadubila, nije to toko ono suditi. Jako ti svako može se zaljubila način na koji ti to urediš. E, to je. Da si ti toliko boli k***a. Onda kaj meni napravila ona inat kao ona. Pa šta je to? Kako možeš ti to da ono? To je mene razvalo. Tako da sam bio sad s ovo mjesec dana i sad ti kao meni ideš terat inat sveke. Kad si me to radila? Nošno. Odjednom nešto kao radiš. Ja odmijenam sliku, totalno. I puštam. Razumiš, raspuštujem se stanicu. Ja sam takav.